Dve radnice korejske fabrike Jura u Leskovcu završile su juče u urgentnom centru opšte bolnice nakon incidenta koji se dogodio u proizvodnim prostorijama. Kako su potvrdili očevici, jedna radnica zadobila je lakše povrede kada je glavni menadžer proizvodnje bacao stolice i vikao na njih, dok je druga doživjela stres usled ove situacije. Šta se tačno dogodilo u Leskovačkoj Juri, kako su povređene radnice, hoće li rukovodstvo preduzeti neke mere protiv vinovnika ovog incidenta, pitamo Predraga Stojanovića, poverenika Samostalnog sindikata metalaca Srbije. Dobro jutro, Predraže, i recite nam prvo kako je stanje radnica koje su juče bile na meti glavnog menadžera proizvodnje u Juri. Objavljeno je da su njih dve završile u bolnici. Dobro jutro prvo vama, dobro jutro vašim gledalcima. Da, tačno je da je juče u prepodnevnim satima došlo do velikog incidenta u fabrici Jura, gde je korejski menadžer po imenu Kang verbalno i fizički napao tri radnice ove fabrike. Dve radnice su završile u urgentnom centru, sinoć do kasno su bile tamo, bile su i u policiji. I eto. Da, i rekli ste da je incident prijavljen policiji. Kako je policija reagovala? Što je za mene žalosno, zato što iz urgentnog centra nisu zvali policiju, nego sam morao lično ja da odem da prijavim incident, što ne bi smelo da se dešava. Da, prijavljeno je policiji, policija trenutno prikuplja informacije i nadamo se da će da ovaj slučaj bude rešen pozitivno. Da, i ako ne greši... Aha, to nije prvi incident koji izaziva pomenuti menadžer, zar ne? Ne, nije. Kod njega su to ustaljeni incident. Ima on te takve ispade, međutim, do sad ništa javno nije izlazilo. Znači, to su prikrivali vešto. A da li su ga radnici prijavljivali, jesu li se žalili menadžmentu, policiji, sindikatu? Pa ljudi pokušavaju da se žale. Žale se sindikatu, mi preduzimamo, šaljamo dopise, branimo te radnike, ali do sada policiji nije prijavljivano. Ljudi se plaše za posao, zastrašuju ljude da će da izgube posao koje, eto, urade nešto od onoga što ne bi hteo naš poslodavac da se desi. Međutim, mislim da je ovo prevršilo svaku meru i da je ovo moralo da se prijavi i da mora da bude kažnjeno. Prosto od ovog dalje ne može. A kakve su reakcije menadžmenta fabrike? Preduzima li se išta? Ne znam, nemamo neki kontakt s njima, nisu nas zvali. Mi smo im poslali dopis juče, tražimo taj neki sastanak, tražimo da se glavni taj Korejac po imenu Kang, da se njemu zabrani ulaz u fabriku, da se ljudima omogući da mogu da imaju pristup kadrovskoj službi, jer od pred mesec dana su stavljeni tamo neki aparati, moraš da imaš posebnu karticu kako bi ušao unutra, i tražimo da se uvede nulta tolerancija na nasilje menadžera, lidera nad radnicima. I da se, kad su ovakvi slučajevi, zove policija. I očekujemo da nas poslodavac pozove na jedan ozbiljan razgovor. U suprotnom, radikalizujemo našu borbu od ponedeljka. Šta to znači? Šta znači radikalizovanje borbe? Borimo se svim sredstvima. Pa od sad ovaj štrajk, iako se desi, već sam rekao, iako se desi, neće više da bude sve u skladu sa zakonom, zato što naš poslodavac ništa ne radi u skladu sa zakonom. Nadamo se da država sad uradi sve. Nadamo se. I ovi naši zahtevi i zahtevi iz štrajka što su bili ostaju isti. 20% povećanje plata tražimo isto. Očekujemo pomoć Saveza samostalnog sindikata. Znači, Savez mora da se uključi. Planirate li još neke korake u cilju zaštite i ovih žena i drugih radnika Jure, osim ovih potencijalno radikalnih poteza koje najavljate? Mi ćemo da uradimo sve što je u skladu sa zakonom, pa čak i što nije u skladu sa zakonom. Znači, od sada pa nadalje, dok naš poslodavac ne poštuje zakon Republike Srbije, nećemo da poštujemo nimi. Neka nas hapse, da li ćemo da se besimo ispred fabrike, da li ćemo da štrajkujemo glađu, šta ćemo da radimo? Radit ćemo sve, bukvalno sve, ali ovo više ne sme da se desi.
Znači, ovo ne sme da se desi. Dobro, pominjali ste i krivičnu prijavu, hoće li nje biti? Naravno, hoće. To ćemo već u ponedeljak, verovatno, mi kao sindikada podesemo, a ne znam, mislim da će ove radnice koje su bile povređene, koje su bile verbalno napadnute, da će i one podnesu krivičnu prijavu. Hvala što ste govorili za Pokreni se, hvala što ste nam se uključili u emisiju. Hvala i vama.